Marko, dragi, kaži nam, molim te za početak, koliko smo mi svesni svog govora tela? Koliko mi možemo da budemo svesni? Govor tela, kao i mnoge druge stvari u javnom nastupu, što je ono čime se mi najviše bavimo na institutu Main Point, može da se izvežba. Ali je činjenica da ako pogledate u svoj telefon, vidjet ćete mnogo više svojih slika nego zapravo snimaka svojih. Aha. To je činjenica, je li tako? Tako Pa je. nije zbog Pogotovo u memorije. vreme ovih selfija i tu da jeste i do memorije malo to. Dobro. I ako želimo da upoznamo naš govor tela, zapravo tu neverbalnu telesnu komunikaciju, bilo bi dobro da s vremena na vreme pred neki važan javni nastup mi snimimo sebe i vidimo kako izgledamo. Onda možemo da učimo te neke greškice koje možemo da ispravimo. Šta je ono što najčešće ljudi greše u javnim nastupima ili šta je ono što ih najviše odaje ili šta je ono što najčešće treba ispraviti u javnim nastupima? Tu moram da kažem jednu reč koja je ključna, to je senzibilitet. Dobro. Šta to znači? Ljudi bi trebalo da se čuvaju sebe u javnom nastupu. Uglavnom se opterete nekim stvarima, čuju sa strane kako nešto treba raditi ili nešto ne treba raditi i onda to forsiraju i rade non stop, pa zapravo je pogrešno i ne prije. Mnogo je bitnije da se upozna svoje telo kroz praksu, kroz vežbe, kroz probe i tako dalje, da onda znamo kakvi smo, kako delujemo i da znamo šta su naši aduti. Dobro, to je kada pričamo o javnom nastupu, ali sad ovako kad sediš ti sa Sonjom i Lazom, na primer, da li ti možeš da provališ šta mi mislimo u odnosu na to kako pričamo, kako te slušamo i ostalo? Da li si ti pomalo vidovit sa tom tvojom veštinom govora tela? Moram da kažem kod Sonja tebe, ti si toliko ekstravagantna da je kod tebe provaliti šta misliš vrlo teško. Ali to je inače, šta žene misle, to je večita enigma. Ja sam cool! Yes. Ali ima mnogo stvari koje... Ima mnogo stvari koje ljudi otkrivaju, to je kako koriste ruke, kako gledaju, da li se češkaju nervozno, da li drmaju kosu, da li se ponašaju kao da su na vrućoj stolici. Generalno ljudi kada lažu, na primjer, nemaju tendenciju baš da vas gledaju u oči dok to rade. Ima mnogo ti nekih sitnih stvari koje ako gledamo na pravi način i ako obraćamo pažnju njih možemo primetiti. Aha. Sad, izvini, ja moram da se vratim i na onaj oficijalni deo, mada smo mi pripremili nešto u vezi sa tim, a to je govor političara. Sad primećujemo kako se to vremenom političari dovode u neku vinklu što se tiče telesnih ekspresija. Koliki je to napor raditi sa političarima i koliki je to uspeh i koliko je delotvorno u stvari? Političari su shvatili među prvima da njihov javni nastup zavisi, da njihov uspeh zapravo zavisi od njihovog javnog nastupa. Bravo. I on je kod njih izuzetno važan, tako je. Mi imamo primjera toliko u svetu gde su političari stalno koristili pogrešne neke gestove koji su pogrešno uticali na publiku i onda su njihovi stručnjaci radili sa njima i naučili ih da treba da isprave neke stvari. To je primjer Hitler, jedan od najvećih primjera i najstarijih, gde je čovek non stop kada je bio van govornice, gde je delovao moćno, sigurno, koristio svoje ruke na pravi način, a kada je pričao van govornice, on je imao jedan defekt zbog kojeg je bio, mogu da kažem, čak i blago opterećen svojim javnim nastupom, imao je ruke zakucane za međunožje. A, vidiš ti to, dobro. To se čak nalazi u literaturi, možete da proverite. Dobro, i to mu je donosilo negativne poene u svemu. Jeste, pogotovo zato što se videla ta blokada kod njega, pa su Goebbels i cela ta njegova ekipa osmišljavali onaj Heil Hitler pozdrav da probude od njega, to je moćni pokret rukom koje posvaja ceo svet, ali generalno nije uspevalo baš u velikoj meri. Čuo sam čak da je u nekom TV duelu, ja mislim bivši predsjednik američki Reagan, imao pogrešnu boju košulje i nešto možda malo nesređeniju frizuru od svog protivnika, suparnika na tom TV duelu, što mu je donelo minus od ne znam koliko glasova i bilo presudno u potonjim izborima, na primjer. Je li to moguće? Moguće, svašta je moguće. Mi imamo primjer Donalda Trumpa danas, Dobro. Koji je čovjek koji mnogo vodi računa o svom govoru tela. I on je, na primjer, ima ta jedna sugestivna stvar kada hoćemo da pričamo o svom neprijatelju, on je svesno koristio taj prst pretnje, znate, onaj čuveni podignut prst kada što ne treba da se radi. Tako je, i on je to pričao i pretio i svaki put kad je pričao o Baracku Obami, on je govorio kako Barack Obama ne valja, kako Obamacare ne valja i tako dalje. A kada je pričao o sebi, on je uvek pričao otvorenih, raširenih ruku koje su tako kao ono vreme ratova kada otvorimo, dignemo ruke u vazduh pa kažemo ja sam čist, otvoren, nemam šta da krijem. On je to koristio, tako je, on je to koristio svesno da pošalje pozitivnu sliku o sebi kao publici.
A kaži mi, da li si gledao ove poslednje snimke izlive ljubavi između Trumpa i Macrona, što je bilo na ivici onako patetičnog, ali potpuno neverovatnog. Jesi video to? Moram da priznam da nisam, ali bih volao da mi objasniš čemu se radi, molim te. To je sublimacija nekih 10 njihovih susreta, možda u roku od nekoliko dana, ali ta ljubav, ja to predsjedničku ljubav, ja to nikad nisam video. Ove grle se, pa onako se pozdravljaju, pa patetično, pa ga kao sklanjam u perut sa koa. Pa, potpuno sjajno i neverovatno, pa sam mislio da si pogledao, ali nema veze, prokomentarisat ćemo neki drugi put, jako je zanimljivo, pa zbog toga sam pitao. Hoćemo da pitamo još, kako mi, Marko, druže, kako ja da lažem ljude, a da oni ne provale? Hvala na tom pitanju, to je odlično pitanje. Hvala vam. Moram da kažem da će naše telo uvijek da nas izda. Pre ili kasnije. Dobro. Moram da kažem to čak i sa moralne strane. Dobro. Ljude da lažu, tako. Ali svakako postoje način da mi možemo da delujemo sugestivno, čak i kada ne verujemo potpuno tu ideju. Ima jedna odlična serija koju moram da pomenem. Zove se Lie to Me, ako niste gledali. Je to sa Tim Rothom? Jeste, sa Tim Rothom. Ja sam gledao jednu epizodu, da. Ili ima tu istine u toj seriji? Ima, zapravo Paul Ekman, koji je jedan od vodećih stručnjaka za govor tela i generalno neverbalnu telesnu komunikaciju, je radio sa njim na prvoj sezoni. Aha. I ta prva sezona je stvarno nešto što ozbiljno valja. Ovo posle toga je postalo previše amerikanizovano i tako dalje. Ali ta prva sezona je vrlo dobra i može mnogo toga da se nauči, svakako iz njegovih knjiga o govoru tela takođe. Marko? Imamo još nešto Marka da pitam. Marko, vi imate Izrazi se edukativnu radionicu u 3 čina, jesi čuo za to? Nisam, molim te, kaži mi. Jako zanimljivu priču imaju. Ajde, hvala Sonja na tome, zapravo sam teo ja sam nekako da se uvedem u to, ali sam mi pomogla, dala sam mi dobar šlagvort. Organizujemo kao Institut Main Point i udruženje Izražajnost, to je udruženje koje se bavi kulturom javnog govora. Organizujemo jednu edukativnu radionicu u 3 čina. Kao što ste vas dvoje glumci koji imate radio emisiju, tako smo i Slobodan i ja, bivši glumci, odlučili da napravimo tu edukativnu radionicu gde ljudi mogu da dođu i da saznaju više o javnom nastupu, ali ne kroz neko suvo predavanje, nego više kroz neku radionicu koja se bazira na tome da ćemo prvo pričati malo o tremi, koja je najbitnija stvar za javni nastup, kako se ispostavlja kod mnogo ljudi. Druga stvar je dikcija. Vi to znate vrlo dobro i mogu da vam preporučim to kao jednu tema, ako smo je malo da se umešam za sledeći put. Dobro. A sa druge strane, govor tela, moja, da kažemo tako, tema. I na kraju će ljudi u tom trećem činu imati priliku da izađu i da progovore, da imaju mali javni nastup pred jedno 200-300 ljudi. Pa to je baš stimulativno. To je moglo da bude vrlo interesantno. Gde se dešava? Dešava se u ustanovi kulture Vuk. Mislim u Beogradu, moramo reći ljudima. Znači to je čak u Beogradu. Čak u Beogradu, u tom dalekom Beogradu, ali moram da kažem da nam je plan da uskoro budemo i u Novom Sadu. Tako je. Fino. Bravo! Hvala. Koliko ja znam, sada su i polaznici prošli jedan kurs ovde u Novom Sadu, je li tako? Jeste, baš sam to hteo sad da kažem. Imali smo veoma prijatno iskustvo u saradnji sa Lunartom u Novom Sadu, gde smo sarađivali sa oko 20 ljudi koji su prošli taj naš kurs javnog nastupa i moram da kažem da su se Novosađani pokazali za ovo naših 6 godina iskustva kao mnogo otvoreniji za saradnju nego ljudi iz drugih gradova. Oni su to stalno ponavljali, mi nismo mogli da verujemo. Mislim, niko od nas. Jeste, to je živo. Delovali su ko da ne lažu. To je fantastično. I generalno ta stvar javnog nastupa koja sad nama sa ove distance izgleda onako kao šta sad tu ima, nema kakva trema, ali ja kad se setim, Marko, ja kad vratim 10 godina unazad, prvi intervjui koje sam davao, nemam pojma za televiziju ili radio, ja sam bio potpuno zatupast. Zablokiram se. Mislim, nije čak ni nama glumcima isto da li glumimo ili imamo javni nastup. Tako da to stvarno jeste i pitanje i prakse i veštine i rada na sebi. Divno. Moram ljudi samo da kažem još jednu stvar, izvinjavam se. Kaži. Ovaj događaj Izrazi se je 24. maja u 7 sati uveče u Vuku. I pretpostavljam da postoji neka opcija da mi pošaljemo neki link na vaš Facebook profil ili tako nešto gde ljudi mogu da se prijave. Naravno. Ili da pozovem vaše slušaoce da posete našu stranicu Facebook Institut Main Point, gde takođe mogu naći mnogi interesantne stvari o javnom nastupu i o toj radionici, tako je. Odlično, svakako. Pišite nam pa ćemo mi to obesiti na naše stranice. Pošteno. Eto, divno, sjajno. Hvala ti puno, Marko, veliki pozdrav. Marko inače je otac dvoje maloletne dece i sad on i žena našom kao deca spavaju ili ne spavaju na glavi. Mi se krijemo u hodniku. Da, kriju se u hodniku. Puno pozdrava tvojoj porodici i hvala ti što si nam rekao kako da lažemo, odnosno da ne možemo da slažemo, potpuno sam razočaran. Divno.
Laku Ćao, noć ljudi, i bit ćemo u lepo. kontaktu. Hvala ti još Važi, jednom. Pozdrav. Hvala, Ćao. čao, čao.